Ok, ćao svima koji ste došli. Danas ćemo da se zabavljamo sa Makinim proizvodnom Designer. Aplikacija namenjena za frontend, za početnike i po meni savršeno dobro odrađeno, svaka čast Mako. Ja sam Lukašin Vujić, tilde se već neko vreme. I to je to u suštini za početak. Sama aplikacija je napravljena tako da se drag and dropuje određeni elementi, HTML elementi i elementi vezano za Material UI i da oni se kasnije prikažu u JSON formatu, automatski se prikazuju u JSON formatu i u formatu React file. Ajde ovako, sada prvo radit ćemo sve direktno iz te aplikacije, poslat ću vam link same aplikacije. Samo sekund. Da, sva dodatna pitanja, slobodno pitajte, možete čak i uključiti mikrofon da mi kažete imate, da ste postavili pitanje, pošto možda ne budem video ili šta već. Tako da, možda zaletim se. Da, ćao, ćao, Nikola. Opet. Ćao, Vule. Da se sad pitam, da li nam treba Visual Studio Code ili nešto drugo? Šta preporučuješ sada da te ispratimo i kako bismo ovo sada radili? Znači, te gledamo šta ti radiš, ako napraviš pauzu par sekundi, mi to odradimo pa nastaviš ili kako se to zamislio da ide? Možemo i tako, možete da me pratite da radite istovremeno, mogu ja polako, možete da usporim, eventualno mislim da će to nešto brzo kucati. Ne treba vam u suštini trenutno na Visual Studio Code niti bilo koje editor, treba će vam samo pred sam kraj aplikacije, ali to je samo da biste sačuvali JSON file. Eto. Znači, bukvalno kopirate iz aplikacije JSON, otvorite određeni editor koji imate nebitno, pastujete save as i samo .json i tako ga čuvate. Znači, to je jedini način. Jedino što treba da radite vezano za editor. Ali ovako sve se radi preko te aplikacije za sad. Cool. Ok, poslao sam link, otvorite. Znači, ukoliko otvorite taj link, treba, ajde ja ću da shareujem ekran da vidite šta bi trebalo se pojavi. Treba da se pojavi bukvalno neka i veliko dugme designer, kliknete na designer. Čekaj. Dobro, u suštini kliknete to plavo dugme, treba vam se ovako pojavi ekran. Da li vam se pojavilo? Jeste vi... Ovako, treba, ovako izgleda aplikacija. Samo da, jeste mi shvatili, jeste, Šime, jesi ti pokušao? Šime, uključi mikrofon ako možeš. Ne radimo, znaš, ono kaj. Kako hoćete, mislim, možete paralelno, po meni je uvek najbolji način da se radi sa mnom. Ako slučajno brzo pričam, slobodno me spojite, zastaću. Pričat ću nešto o aplikaciji, ne morate, niko vas ne tera, ako hoćete samo da slušate, zavisi od vas. Dva Windowsa. Pa dođeš ime, onda, mislim, kako tebi odgovara? Šimo, evo moj predlog ti je čisto staviš side by side. To da bi lakše mogao da pratiš, ako ti to odgovara. Ajde, ići ću dosta polako, pa onda u suštini, čim malo bude previše brzo, ako se pogubite slučajno, nemojte žuriti, zato što je aplikacija u beta fazi i može se desiti da se zapuca, da pobeli. Sad ću vam prikazati šta tačno mislim po tim. Ajde ovako, sad ću da vam pošaljem prvenstveno kako se zove stvari koje nemojte da ne stavljate određene tagove, jer ukoliko njih budete stavljali, pobeleće vam ekran. Menjka radi da se ispravi ta greška. Možete čekamo probati na početku. Evo sad ću vam ja pokazati. Idemo na aplikaciju. Znači, img. Znači, sa leve strane,
vidjet ćete, imate search bar i imate ove pravogonike. Velikim slovom se pišu elementi iz materijala UI-a, a skroz dole imate obični HTML. E sad, na primer, kad bi se otišli, na primer, br element uzeli i stisnete, prevučete ga levo, pustite na ekran, ekran pobeli. Jednostavno pojavlja se određena greška i u takvoj situaciji ste sve izgubili. Zato, kažem ti, baš sam kad sam gledao, studirao ovu aplikaciju i proučavao, a takve stvari mi se dešavale, prijavio sam nekim i kad to sve radi pokušava da reši. Ja ću ponovno se prebaciti da vidim da li ima pitanja nekih. Ali, kažem, baš zbog toga što je u beta fazi, ćemo samo nešto banalno da radimo, najjednostavnije, mislim da svima poznato i tako da neće izdati nešto pretredno lepa aplikacija, ali to nije sad toliko bitno. Ajde da se mi vratimo nazad na aplikaciju. Znači, rekao sam, znači, search, ubacio je make-a gore, sve možete elemente tražiti, e sad još uvijek nije, nažalost, search napravljen da bude, da razlikuje velika mala slova, u smislu, ako bi sad tebi trebao app bar, ako ga ukucaš sa malim slovom, on ga neće prepoznati. Samo imate to na umu, ali ću vam olakšati, u suštini, velikim slovom su napisani svi elementi iz materijala UI-a, a malim, kao što sam rekao, iz HTML, CSS-a, mislim, taj standardni. To je s leve strane i funkcioniše, bukvalno uhvatiš jedan, držiš ga, prevučeš ga i pustiš ga. Ovde ili ovde desno gore, ali ajde, nećemo se da žurimo. Prvi, vidite, ovde imamo design, imamo save and load, export. U suštini, ovaj save and load i export, oni su u suštini samo kao read-only, read-only, recimo, u design se guraju stvari, to se ubacuju. Kada bismo kliknuli sada save and load, vidjet ćete, postoji samo jedan element, i to je ovaj gore div što se nalazi, to je on je ubačen po defaultu, i zašto je ubačen? Zato što sve u React i JSX uopšte mora uvek da vraća jedan element. Kako se sad to da bolje objasnim, znači, kad se koristi JSX, koji predstavlja JavaScript XML, to je u suštini predstavlja JavaScript kombinovan sa XML-om, a XML u suštini predstavlja, to ugrubo da se kažem, HTML gde ti možeš da pišeš sam svoje tagove. Znači možeš napisati bukvalno, mjesto napišeš, ne znam, br, otvoren tag, ti napišeš pero i zatvoriš i to funkcioniš. To je u suštini neka opšta definicija za XML, nije potpuno tačna, ali će poslužiti da nekom početniku dočaram kako to tačno funkcioniš. I u suštini u svakom Reactu imamo jedan div koji se mora vratiti. Znači ovaj div koji sad stoji ovde je ubačen po defaultu i on obuhvata sve divove i sve elemente koje ćemo ubacivati u njega. I idemo sad na ovaj poslednju tačku, to je export. To prikazuje trenutno stanje, trenutni React file koji smo mi napravili. Znači imamo ovde page, naziv klase, ono extenduje React component, čekaj, ima pitanje. Ne smo da unosimo, da, znači ovo što sam ja sad poslao, njih nemojte unositi. Možete uneti da vidite šta će se desiti, bukvalno pobeli ekran, pojavljaju se greška 137, meka rešava, ne znam tačno šta je, još uvek, samo nemoj koristiti. Video prva dva minuta na šta si uradio. Šta da tačno šime nije bilo jasno? Možete pisati opet. Koja ideja? Kaži da tebe ne radi video. Ok, dobro, aj nastavljamo dalje onda. Bukvalno sve radimo, ćemo raditi u ovom ovde delu, u ovom dizajnu u suštini, kao što sam rekao, znači save and load i export, samo da se vidi naš proizvod koji smo ovde odradili u dizajnu. U ovom gornjem desnom uglu div, to ćemo još kasnije preći, i imamo ovaj donji deo koji se dodaju karakteristike određene. Ajde sad da vam previše ne pričam, uzet ću da vam ubacim jedan element, divovi rade. Tako da scrollujem div, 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 evo ga. I
Znači, stisnem, dođem na dizajn i pustim. Ja znači, suštini, prilike kad pogledate, ništa se nije desilo, ali, kad bismo klikli ovaj save and load, vidimo da postoji dodatni element ovde, i to je još taj div koji smo bacili. Takođe, možemo vidimo i ovde. Ovde se bukvalno prikazuju elementi ovaj, koji je u kom elementu, da kažem. Znači, imamo taj div koji je po defaultni, i u njega smo ubacili ovaj novi div. Takođe, ovde eksportu vidimo, znači, ovaj div koji nam je bio na početku, dat, a ovaj div je još tim ubačen. E, sad, obratite pažnju, ovo mi je jako interesantno, ovo ja nisam primetio dosta dugo, ukoliko ubacite određeni element koji nema nikakav sastav u sebi, on će biti samo ako div sa ovom kosnom crtom i to je to. Ukoliko bismo ubacili neki tekst, što još ti možemo, da bismo ubacili tekst u div koji smo sad ubacili, odemo ovde gornji desni ugao, kliknemo na ovaj div koji smo ubacili, pa onda, znači, markiramo ga na neki način, imamo ovde dole tekst, vidite, ovde piše props, otvorena zagrada, vidite što zagrada tekst, kliknemo na taj no value, ubacimo neki tekst, tekst div, enter, obavezno udarite enter, ukoliko udarite enter, iskulirat će vas, neće poslušati. I sad vidite razliku. Bukvalno mi smo ubacili tekst, tekst se ovde prikazao i u suštini pojavili su se dva taga. Sve ok, sve ok, nema pitanja, normalno povremeno se vratim nazad. Takođe i ovaj save load, ja mislim izmenuo da bukvalno tekst je ubačen i u dizajneru se vidi promjena. E sad, u suštini u divu generalno ne treba kucati neki tekst, tako da ćemo to da izbrišemo, to sam samo htio da vam pokažu kako izgleda i šta se desi ukoliko se upisuje tekst. Da ga izbrišemo. Hoću sad da ubacim ovde jedan H1, a da ga nađem. Da, u suštini mogu sam na search, na making, ili čak mogu i ovako, znači samo CTRL-F, on prikaže H1 i tako ga možeš naći. Uzmeš znači H1, stisneš, prevučeš na ovaj dizajn i on je ubačen. E sad, automatski se ovde gore ubacuje, vidite, i vidite ove strelice, što se pokazuje, to je bukvalno zatvaranje i otvaranje elemenata. Mi sad, dobro sad se ovo ne vidi, na primjer, ukoliko bismo uzeli sad ovaj H1, stisnemo, držimo ga, i prevučemo ga u ovaj gornji div, on upadne u div. E sad, tome ćemo još kasnije malo pričati, ovo sam samo teo da vam pokažem kako funkcioniše, i sad kliknemo strelicu na dole, i H1 se nalazi u divu, i ajde sad stavimo ovde jedan tekst, znači kliknuo sam na H1, idem na tekst, kucam tekst H1, čisto da bi se razlikovali, to je to. A uzet ću sada H2, opet skroz levo koji stoji, stisnem njega, prevučem, a možemo ga prevlačiti u ovo centralni beli deo, ovaj ovde, ili možemo čak i ovde ubacivati. Koliko ovde ubacujemo, ovde imamo možda malo veću manipulaciju, jer vidimo gde ćemo ga ubaciti. Ako ovako stavimo, on se ulazi u div, taj koji smo nakon ubacili, ako ga dignemo, ovde generalno se ubacuje. Ajde ga ubacimo ovde u ovaj div koji smo mi ubacili. Želim da mi budu više tih H2 elemenata ovde. Sad ćemo da uzmemo malo i da korigujemo uopšte H2. Da ubacimo određenu karakteristike, znači neki CSS. Ajde prvo, ubacit ću prvenstveno tekst ovde. Znači tekst 2, to je tekst H2. Da znamo na šta mislimo. E sad, da li vidite ovde kod propsa ima otvorena, zatvorena vitečna zagrada, ali plus minus. To je bukvalno karakteristika koje hoćemo da ubacimo njega, tu ćemo se ubacivati, ne znam, boju, background, možemo ubaciti font family i tako dalje, ali ajde da se držimo ovako na nekih baš banalnih stvari. Znači, klikne se plus. E sad, pre nego što trebamo ovde bilo što da kucamo, trenutno moramo da ubacujemo prvo value, pa onda, kako se zove, naziv, mislim, da li je sad
razumete sad pre neke da hoćemo da ubacimo boju, što ćemo ubacivati, boju fonda, ubacujemo prvo, ne znam, red, pa kolor. E sad. Vule. Da? Samo da se nadovežem na to, znači prvo se uvek ubacuje value, pa tek onda key. Kao da. Mapa. Da. Taj fazon. E, dobro, time, Šime što si pitao, to load file, to ćemo raditi malo kasnije. To je u suštini dugme koje se koristi da bi ubacili neki naš JSON format u samu aplikaciju i da se ona automatski prikaže u dizajnu. Ali aj sada, to bi volao s tim za kraj. Ok, pošto imam jedan, kako se zove, JSON file koji ću vam poslati pred sam kraj predavanja da vidite kako funkcioniše ubacivanje već odrađenog ranije. Pošto na taj način je Meka zamislio da se ubaci, da se sačuva file. Jednostavno, ti se odradiš, on se sačuva u aplikaciji u JSON formatu, ti JSON format kopiraš, pastuješ neki text editor koji imaš, sačuvaš .json file i onda taj JSON file koji si sačuvao možeš sutra da loaduješ preko tog dugmeta. Ok? Nadam se da sam ti odgovorio na pitanje Šime. E, ok. Sada ti nazad. Da, znači, u suštini, za sada, svatim na to što sam radio sad s Nikom, bolje je da se ubacuje prvo value, ovaj ovde value, pa tek onda, zato što, mislim, generalno, u većini slučajeva ne je bilo problema da ideš prvo sa keyem, pa tek onda value, ali ajde da se mi držimo ovoga, zato što može da pobeli nekad ekran. Znači, e sad, Meka je ovde uveo da se ubacuje inline styling, znači u štini da se, kako bi se u React.js ubacio inline styling, tako je onda da ubacuje. Znači, sad kad bismo mi ovde prvi put ubacili, ako bismo samo ubacili color i ovaj vrednost, ne bi radilo. Tako da mi prvo moramo da odradimo ovo, evo vi samo gledate pa ćete razumeti bolje. Znači, u value ubacimo otvoreno, zatvoreno vitražnu zagradu, enter, i ubacimo style. Ok, i sad u okviru style ono se pojavi plus minus, kliknemo opet plus, evo, value, recimo, ne znam, green, ok, i ovde ubacimo color. I sad nam se promenila boja, kako se zove teksta. Znači, suštine, eto, samo tako funkcioniše i ovako generalno funkcioniše uopšte u React.js. E sad, pre nego što idemo dalje, opet bi sad volio da otrčim na ovaj export tag, da vam pokažem nešto, kako se prijavilo, pojavilo. Vidimo H2 naslov, imamo style, jednako, vitičasta zagrada, color, dvotačka, green, zatvorna. Zašto je ovako pisan? Ovo je sad uopšte React format. Svaki put kad, samo malo bolje da objasnim, znači ovo što sad ovde vidimo, to je JSX. JSX, jesam to već rekao, jesam, JavaScript, i u suštini, to je, JSX u suštini predstavlja kombinaciju HTML-a i JavaScript-a od jedan put. Eto, znači, iako ovo suštini sad podsjeća na HTML, nije HTML, ovo je JavaScript. I zbog toga, ovakve stvari funkcionišu. Znači, ovde se sad, na primjer, dešava, da malo obojno se bolje vidi, ovde se dešava da mi hoćemo da ubacimo objekat, ovaj objekat, znači, ove vitičaste zagrade, zajedno sa svim ovim predstavljaju jedan JavaScript objekat, a ovo, ova vitičasta zagrada i ova vitičasta zagrada nagoveštavaju aplikaciju, uopšte React-u, da se radi o nekoj vrednosti JavaScript. Zato stoje dve vidičete zagrade. To, mislim, čisto da skontate. I mora se staviti pod znacima navoda vrednost. Ukoliko, mislim da je pravilo neka dobra praksa stavlja jedna vidičete zagrada, ali sasvim funkcionira i sa dve, ne vidičete zagrada, navodnici, ali, kako se zove, može i sa dupli. Nije toliko bitno. Aj sad da se vratimo nazad na dizajn. Hteo sam da ubacim još jedan H3 element, ubacio sam ga. E sad, ne znam da ste primetili šta se desilo. Ja sam ubacio H3 i sad, ako ja ubacim ovde, znači tekst,
H3. On se sada nalazi, ne nalazi se u ovom divu koji smo po defaultu bacili ova prva dva. Kad ja zatvorio div na ove strelice, vidite da se nalazi s polja. Ako želim da ga ubacim unutra, stisnem, prevučem i ubacim. Ništa strašno, većina aplikacija funkcioniše, ali to sad stalno napominjem zato što će biti kasnije malo neki promjen. E sad, ovdje želim ovaj H3 da odradim nešto slično kao sa ovim prethodnim H2. Znači, idem opet biti čestitak. Zatvorim, otvorim, prvo value, enter, a style, ok. E sad, želim da ubacim background koji će biti roze. Tako, i e sad, ovo sam trebalo napomenuti, znači background. A vi u suštini možemo stavimo, trebalo bi može i samo background, ali generalno ako bismo pisali ovako, da ovaj sam make ispravio, ranije nije moglo tako, nego je moralo se napiše u smislu kako se zove JSX, znači moralo je ovako. E sad, to ćete vidjeti, primetiti razliku, da u JSX-u, ovo što je React-u, on se jedino prihvata ovakav format. Da ukoliko imate dve reči u okviru za samo zaređeni style, zaređenu boju, šta već, znači ne znam, kao što je text align ili background color, ovo što mora biti spojeno i da nema te crtice i ovo slovo koje se spaja u ovom slučaju C mora biti velikim. Drugačije neće. Tete da radi. Šta sam još teo da napišem, da vam pokažem? U slučaju, vidite ovaj props. Props je u suštini samo sistem prosleđivanja informacija u React.js-u gde ide prosleđivanje s parenta na, kako se zove, child. To čisto da napomenem, to sad nema neku veliku vrednost, važnost uopšte u ovoj našoj aplikaciji, ali ukoliko ćete se baviti Reactom, ovo je jedna od najbitnijih stvari koje morate znati. I eto, neko ostane sad na tome. Ima li ima pitanja? Sada nešto postavili? Što nisam uspio da ubacim style, neće i nisam video šta radiš. Ok, Šime, možeš samo da mi kažeš šta tačno nisi uspeo? Ajde ovako. Da li si klikno na određen element prema što si ubacilo taj style? Znači, mora ti bude markiran. Jel ti pobeleo ekran? Šime. Je, čekamo tebe, Šime. Pobeleo ti ekran. Onda ti se vjerojatno zapucalo. Šime, ništa u suštini. Ako ti je pobeleo ekran, onda možeš pokrenuti iz početka. Kažete, još uvijek je pipao, baš zbog toga i koristim sve ovako neke obične elemente kao što su H1, H2, H3, jer čim se malo... Šta sam radio? Ok, ajde, ja vratit ću nazad. Ubacio sam Šime tri elementa, H1, H2, H3. Evo ti za H1, H1 sam samo unao običan tekst ovde dole. Ok. Pod H2 sam uneo style u okviru ovog propsa, ali kaže ti prvo vidi čete zagrada unosiš, pa style, i svaki put možeš da klikneš enter. Malim slojima style, ne veliki. Da, mislim, ne znam točno šta te buniš ime. Ok, ajde, evo, gledaj kod mene, bukvalno, ajde, otići ću na ovaj H1, tu nisam ništa radio. Evo, možeš sad gledaj pažljivo, sad ću da im iz početka sve isto, mislim, isto kao što je prethodno. Znači, odeš kod propsa, imaš plusić, minus ovde, klikneš na plusić, imaš value,
Prvo klikneš value, miše, ok, otvoriš vitičastu zagradu, zatvoriš vitičastu zagradu, enter. Me pratiš? Nadam se da me pratiš, ovo je samo za tebe. Ovdje kliknem na ovaj random slova, ukucam style, enter. Znači ne dvotačka, samo style, i onda u okviru style-a plus, pa na value, recimo red, ok, i ovdje ćemo, šta nismo, pa sajić color, ajde, pa mi zgodnije. Jesi ispratio sad možda? Ok, ok, pričemo dalje. Kako se zove, htio sam da napomenu, znači rekao sam ovo za tagovanje, XML, H2, boju fonda, brisanje, e da, zaboravio sam za brisanje, da kažem, koliko hoćete nešto da brišete, naprimjer sad ću da ubacim jedan H4 čisto radi reda, da bi mogo da ga izbrišem, znači kliknemo H4, prevučem ga, najbolji način za brisanje u ovom gornjem desnom uglu, vidite, znači sad imamo div, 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 H1, H2, H3, ok, slučajte, scrollujete, mora biti markiran, nemojte slučajno se zezati da odete sad, da kliknete na div, da vam je div označen pa da brišete, znači H4 mora biti označen crnom tom linijom i dugme delete, i čas, nestane, ok. Sad ćemo da vidimo šta bi još mogo da vam ispričam, za JSX, e sad, ispričat ću vam malo samo sitno razliku između ove dve stvari, znači između materijala UI-a, ovih sa velikim slovima i ovih sa malim slovima s leve strane elemenata. Znači ovaj standardni HTML, CSS, to nema šta da vam pričam, mislim, pretpostavljam da znate, a materijal UI, to su suštini komponente i ukoliko hoćete vidjeti neke karakteristike vezano za njih, odete na Google, kucate material UI, ja sam kucao table, to što već ranije prikazivalo, prvi kliknete koji on iskoči i s njim ova aplikacija manipuliš i radi. Ok. Mislim da ove instalacije za sad dole što vam ne trebaju, nego jednostavno samo kopirate da i pastujete aplikaciju. Ajde sad ću vam pokazati možda malo bolje na šta sam tačno mislio, da vam pokažem razlike. Imamo button koji radi, na svu sreću. Da ga nađem, da ga nađem. Button, sad ću da privučem button 1 i pošto br ne radi, koji predstavlja novi red, prevući ću div, kao način da podijelim dva dugmeta na 101 po drugo, ne sviđa mi se tako. Znači prevučem div i hoću da prevučem jedan button sa velikim slovom. Znači hoću jedan button standardni HTML i hoću jedan button material UI. Prevučem samo na ovaj ekran. Mogu sam i u ovom desnom uglu da odradim, ali mislim da je ovako zgodnije. E sad, vidimo button, hoću sad samo da malo stilizujem da vidite šta se radi, ovdje ćemo stavimo tekst, znači sad sam kliknuo na button obično, ovaj HTML button, i ubacimo neki tekst, znači tekst, regular button, ok. Kliknem na ovaj button s velikim slovom uvezan za material UI i tu ću se stavim, na primjer, nećemo ćemo mu, mat UI, eto, dovoljno, button, tako. E sad, hoću malo da sredim button, zašto mi je ovako baš odvratno. Ajde da stavimo, znači idemo opet, biti ćete otvorno zatvorno zagrada. Ovdje kliknemo, ubacimo style, znači generalno kako se ubacuju te karakteristike, vidite će se zatvorena otvorena i style, otvorimo plusić, idemo, hoću blue,
I hoću da mi bude background static color, čisto da vas navikam malo na, na taj fazon kako se piše no, JSX. I pošto sad ne vidim slova, hoću da stavim ovde white i da stavim ovde color. A, ja ću sad da vidim šime ti kucaš. Si otkucao sve, nadam se da jesi. Sačekat ćeš koji sekund. Sada sledeće što hoću da uradim, hoću da isto sredim malo i ovaj button za Material UI. Čisto bude onako lepše, pošto ovako ni ne vidi se. I da vam pokažem neke dodatne razlike. E sad, za button Material UI, najbolji način da vidite šta treba da uradite, otvorite novi ovaj tab, kucate baš ono button Material UI, ok, enter, uđete direktno, mislim možete ići Material UI pa tražite button, ali nemojte, ovo je brže. I sad, kako različite tumeli izgledaju, otićemo najbanalnije, evo ovaj prvi, e sad, tu baš ima ovaj primary, koji se meni baš sviđa. A, imate ove različite ikonice i odete ovu, piše baš show full source, kliknete na to, prikaže čitav kod, e sad, ovo je, samo da, hoću da ubacim ovaj varijante contain, color, primary i text već imamo. Idemo u natraške, znači primary, kopiram, odem nazad na aplikaciju. E sad, pošto je u pitanju ovde Material UI, ne moram da otvaram ovaj style. Mogli bismo, ali ajde nećemo za početak. Samo kliknem ako plus. Na value idemo, kopiramo primary. Vratimo se nazad ovde. Mislim, sad idem baš polako, ne želim da rizikujem da slučajno nešto pogrešim, da mi ne pobeli ekran, pošto mi je pobeleo poprilično mnogo puta. Vratimo se nazad ovamo, contained, kopiramo, na value, pastujemo, vratimo se, variant, vratimo se i eto, vidjeli ste da ovde bukvalno nismo kako se ubacivali style, ali kažem mogli bismo. Ako bismo ga ubacivali, opet plusić, idemo ono što smo već radili ranije, otvoreno zatvoreno vitrište zagrada, enter, kucamo style, enter, i sad na primjer, iako sam ubacio color ovde, ja hoću da ga pregazim, i hoću da mi color bude pink. Enter. Color. Ok, znači u suštini ovo sam samo treba da pokažem da i u Material UI možemo ubacivati iste varijante kao za ovaj regularni, ali u suštini imamo i ovaj standardni koji nam je već dat. I u suštini Material UI koji koristimo je izuzetno koristan, dosta lepih stvari sređenih i treba se praktikovati po meni. Treba malo ući u štos, ali ono cool je, savršen. E sad, želim sad da vam pokažem jednu varijantu koja će biti malo komplikovana za objasniti. U smislu, malo je to meka, kako se samo da pogledam na pitanje, nema. Meka će mi se to još srediti, nisam, ali za sad funkcioniš ovako. U samoj aplikaciji imamo, da kažemo, dva moda. Kao što imaš na telefonu kao airplane mod i kao regular mod na telefonu, tako i ovdje ima dva moda. Mod kom sad radimo jeste ubacivanje ovih elemenata, kad ih dragujemo, jedno od drugog. Šta to znači? Da ja sada kada sam ubacivao, vidjeli ste sami, ovde gore, kad sam ubacio ovaj H1, ja ga samo dovučem i pustim i on će ući ovaj div.
E sad, problem nastaje šta ako ja sad neću da mi ovaj H1 bude na prvom mestu, hoću da mi bude H3 na prvom mestu. I ako ja sad uzmem H3 da prevučem na gore, on će u suštini ući u H1. Ali ja neću da mi to uđe, ja hoću da samo da se promeni raspored. E, onda je Meka smisla način kako se to odradi. Evo, ja mogu da vratim nazad na ovaj, u okviru diva, ali on je dalje i H1, H2, H3. Da bi se to promenilo, postoji način kako da se to uradi. Ti sada uzmeš, se obate pažnje ovako, stisneš element koji hoćeš da to jest moramo promeniti mod. Znači, do sada je bio mod koji važi, mod da ti ubataš element u element, a sada hoćemo promeniti u mod da bude promjena rasporeda. Znači, imamo element u element mod i promjena rasporeda. Da bi smo promenili raspored, ti uzmeš, možeš da stisneš jedan određen element, klikneš njega i stisneš i držiš, pa onda stisneš shift i držiš i prevučeš na gore i pustiš. E, kada smo to radili, mi smo promenili mod iz tog ubacivanja elementa u element u mod menjanja, kako se zove, rasporeda. Je li to svima jasno? Ok, delo je prosto. Mislim, samo što dok ja nisam to provalio, šta je sada malo zeznuto. Ako hoćeš da se vratiš nazad u prethodni mod, da ubatiš element sad u drugi element, prije neke ti si sad promenio raspored, a ti bi sad hteo da ubaciš H3 u H1. Što sad ne možeš, znači on je sad funkcioniše tako da on samo menja rasporede. I što u štini sad, znaš, ok, super, ja sam promenio raspored, a kako ja sad ubacim element u element, onda idemo obrnuto. Znači, ranije smo išli po principu, kad smo sad menjali taj mod, išli smo stisneš određen element, pa stisneš shift, pa ga pomeraš, a ovdje će biti obrnuto, ovdje stisneš shift, pa stisneš na element i držiš, i pomeriš na gore, i pustiš. I sada, smo uspeli? Uspeli smo. Znači, sad sam ga vratio, da kažem, na taj prethodni mod, gde se koristi za ubacivanje elementa jedan u drugog. I sad kad bi, na primer, hoću da vratim nazad ovaj div, ja prevučem H2 ovaj div, on je vraćen. Sad je raspored, razbacan, ali nebitno. Da li je to svima jasno? Dajte mi nekog zvuka života. Ok. Aj ponovit ću još naput. Imamo dva moda, kako se to bolje da objasnim, dva stanja. Jedno stanje u kom se aplikacija pali jeste da jedan element ubacuješ u drugi. I ti čim stisneš sad H2 i prevučeš ga nad H1 i pustiš, on ulazi u taj H1 element. Ali ako hoćemo da menjamo redosled njihov, moramo da menjamo te modove. Ja sad kad bi vratio nazad H2 u div, bukvalno ja stisnem H2 i vučem ga gore, i vučem ga, sad hoće mi bude u okviru diva i pustim, on je u okviru diva, samo što je razbacano. Nije na kako smo ranije pravili. Aj, ok, mislim, ajde sad da mod režim, ok, da. Ok, mislim, ovdje sad te malo više da vam ispričam iz prostog razloga, zato što je baš malo nezgodno napravljen način kako se menjaju ti režimi modovi, a mnogo znači. Ja sam da vam pokažem razliku između ova dva stila, znači običnog dugmeta i material UI-a. E sad ću da vam pokažem jednu varijantu input fielda gde dolazi u štini na neki način do kombinacije elemenata običnog HTML-a i ovog material UI-a. I hajde se ovako da tražimo, treba mi forma. Ovo ćete pažljivo. Ovo sam izabrao, ne znam ja zašto,
ovdje može da poberi nekada. Znači, uzmemo običan form, prevučemo ga desno, okay. Odemo ovdje gore, smanjimo ovaj div, tražimo form, evo ga form. E sad, u taj form ja hoću da ubacim ovaj text field. Text field u suštini ne predstavlja ništa drugo nego obično input polje, ali u kako se zove u Material UI-u i po meni baš ono lepo deluje, ja ga sam prilike koristim, pravimo neku aplikaciju i koristim ga i baš mi se sviđa kako izgleda, sad ćemo pogledati kako tačno šta mislim. Uzet ću jedan text field, uzet ću još jedan text field i prevući ću ga u formu i pustiti. E sad, ne znam na pamet, tako da ćemo da radimo sličnim fazom kao malo pre. Odemo, znači text field, Material UI, ok. Prvi tag. E sad, da ćemo da vidimo šta nam se nudi. Ovo se ne zapucao, ali dobro. E, znači, ovaj text field, vidite kako izgleda, bukvalno ima različite varijante ponuđene, neki najosnovniji. I sad tu ima svašta nešto, određene karakteristike i taj placeholder i to sad neću previše zalaziti. Nego hoću da uzmem ove, znači uvijek ući na ove prve i osnovne. I ovako show full source, kliknemo tu. Otvara se file. Čisto obratite pažnju, ako slučajno kliknete ovdje, ovo je TypeScript, te se to izbjegavajte, to nam ne treba, to je Angular i neke druge varijante, nama treba JS. E sad, pogledaj što se ovdje dešava, znači ovdje imamo formu, u tu običnu HTML, i imamo text field koji mi hoćemo da koristimo. E sad, imamo class name, ovo možete da iskulirate, to sad nije bitno. No validate, to bukvalno govori kao nemoj da validiraš ono što se unosi u polje, to nam isto sad ne treba za ovaj primjer. Autocomplete govori, kad imate određeno polje i kad ste kucali nešto, na primjer ako ste kucali pita od jabuka i ako sledeći put to pa kliknete P, on će ponuditi to pita od jabuka da možete da ubacite. Znači ne treba pita od jabuka. Uzet ćemo ovaj ovdje standard. Odemo, znači kopirati standard, odemo sada u našu aplikaciju, vratimo se nazad, kliknemo text field, ok, uđemo u props, plus, na value, kliknemo, kopiramo standard, enter, ovdje je jako pažljivo, nemojte ništa da vučete ovdje, idete polako, jer može da pobeli ekran, vratimo se nazad, label, kopiramo, polje standarda, paste, enter. Znači, ovo sam teo samo da, ček da kliknem nešto drugo da se to lepše vidi. Mislim, bukvalno samo da vidite kako to izgleda, ovaj standard nije ništa specijalno, možda smo mogli nešto drugo staviti, ali stavim nešto drugo, ovaj standard baš nešto bez veze. Šta ćemo? E, ajde ovaj field, aj to je možda lepše, čisto da vidite neku razliku, znači, otići ćemo nazad ovamo. Znači, klik ćemo na ovaj text field da smo malo prenosili stvari, plusić u okviru propsa, idemo na value, pastujemo, dobro, ovo moram, sam sako mi, jest, dobro. Par puta mi se desilo da je pobelao ekran, kad nisam što pogrešno dobro uneo, znači field, enter, kliknemo na ovu key value, vratimo se, variant, copy, i pastujemo na mesto ovog scrollbrlj, enter. I eto, mislim što ne dobijem ovaj lep input polje, standard, i hoću to isto da odradim za ovaj outline. Ovaj outline je moj lično omiljen. Znači, ovo ćemo sad da koristimo za drugi text field. Znači, odemo u drugi text field, props meni je već napravio, sam ja greškom će napraviti, nije bitno. Znači, value,
outline, vratimo se nazad. Mislim, možete li kucati, naravno, ali jedno pogrešno slovo i ćao zdravo. Variant, ok. Otvorimo ovdje plus. Čisto bismo ubacili label. Lijep label. Ima tu neka varijanta da se ubaci label, da se šrinkuje i da ide bude gore u uglu. To je isto cool, malo je sitno, ali je veoma super, meni se baš sviđa. Znači outline, da smo outline velje, a nam zajedno, dobro je. I label. I ovdje ga stavimo. U suštini, aj sad ovako, ja ne bi više sad eksperimentisao i ubacio dodatnih stvari, jer, eto, Šime je već se opeko, pa mu pobjela ekran, pa je morao iz početka. Nažalost, to je još uvijek malo sad pre te aplikacije, ali je savršena, jer bukvalno ti ovdje samo ubacuješ, malo treba da poznaješ ovdje neke karakteristike, ali sad nam pokušta se da se desilo. Da kliknemo ovaj save load, imamo čitav JSON file. Sada prilike, ukoliko biste trebali da sačuvate sve ovo, kopirate ovaj file, bukvalno uzmete, markirate, ctrl copy, odete u tekst, neki editor koji imate, pastujete i sačuvate taj file u JSON formatu. I onda, sutra se pojavite, otvorite aplikaciju, kliknite load file, on vas pita koji hoćete file da učitate, nađete koji ste našli, učitate ga i dobijete sve što ste radili do sada. Znači, to je za sad jedin način da se sačuvava ono što ste radili do sada. Ali, kao ome hoću da odem, ovo je u štini lepota i u štini najbolji deo svega ovoga. Sve ovo što smo mi sad radili, dragovali, dropovali, se nalazi ovde, u React formatu. Mislim, to je meni fenomenalno. Kako je to Mac radio, nemam pojma, svakom čast, razumem, ali nevjerovatno. Bukvalno sve je sređeno i sada prilike ti ako si početnik u Reactu, samo drag and dropuješ, imaš gotov file, iskopiraš u svoj text editor i ovo će raditi u suštini normalno kao da si ti kucao iz početka. Super je za početnike. Ja kad sam video, mislim, znam koliko sam učio i svašta nešto. Aj sad uveć kad smo ovdje, mogu malo da bacim neka objašnjenja vezano za stvari koje se gledam koristiti u Reactu. Znači, u svakom file-u skoro u Reactu imat ćete ovu prvu liniju, znači import React from React. To je jednostavno da biste mogli koristiti osobine u okviru samog Reacta. To i ovo, ukoliko koristite klasu. Znači, ovdje se pravi klasa. Ovo je naziv klase i u suštini ukoliko hoćemo da koristimo, da ubacujemo što je taj file negde, moramo da ga eksportujemo na dole, da piše export default page. Postoji drugi način eksportovanja, ali ovo u suštini najčešće koristi, tako da ovo stvar morate ubaciti u file. Evo, ovo bi trebalo da napomenem, ukoliko uvedete Material UI u okviru svog React file-a, projekta, ubacujete, u svaki put morate da importujete, kako se zove, sve stvari koje koristite. Znači, ja sam sad koristio button, pa se on po defaultu ubacio import ovo i piše add material UI core. I sad ove vidite česte zagrade, nekad se koriste, mislim, nekad se ne koriste, zato kad se nešto importuje, o tom potom, nisu toko mi bitno. Što se te vam pokažem, da, eto, prilike, hoću da vam pokažem ovo, button, vidite color i nema vidite česti zagrada. Jednostavno, samo direktna vrednost i to što je jak. A ovdje kod style ima dve vidite česti zagrade, zato što ubacujemo objekat, kako se zove, u okviru ovih običnih vidite česti zagrada, što predstavljaju naznaku aplikacije da ubacujemo određenu JavaScript variablu. Znači, da li variablu, da li objekat, ali u tom smislu. Znači, zato stoje dve vidite česti zagrade. A da vidimo, imamo neke pitanja. Da, to što Maca sačuva JSON, ako pregleda aplikacija da učitaš
zadnje što radi. Makeup, ti to meni pričaš da ja odradim? Pa što ne sluči za aplikaciju? Pa ne znam, nije razumiješ, ono kao, mogu da... Pokazao sam na početku Makeup, ovaj, kako se to radi, bukvalno odaš na search i sve kucaš na za button i to je to. Ono. Nije još uvijek, napomenuo sam da treba mala velika slova da se ovaj, obrati pažnja, to će Makeup srediti, nemate frke. E sad, htio bi da vam pokažem jedan gotov sajt što mi je što je Makeup poslao. I ovaj... Da, kažem, ne znam, slučajno sam zaboravio, prvi da sam nekako... više sam obraćao pažnju da slučajno nešto ne ubacim što bi moglo da pobeli ekran, pa zbog toga i sebe te pažnju. Nije tako bitno. Aj sad ću da vam pokažem nešto, hoću, ovo sam nije bitno, možete se čuvati ako hoćete, a i ne morate, hoću sad da vam pokažem kako da se loade file. Meka mi je poslao link do jednog JSON fajla. Samo sekund da otvorim. Šaljem vam link do JSON file, odgovarajući JSON file, da kažem. Sad hoću da ovo otvorite, kad kliknete to treba da vam se otvori u pretraživaču. Desni klik na ekran, što vam se otvori, save as, sačuvate na svom, kako se zove, desktopu već gde ga hoćete, ali u JSON formatu, znači .json. Sačekat ću par sekundi, to se neću ni sačekati. Ja ću to odraditi, pa ako se neko zapuca, ne kuca. Znači, recimo da ste to sad odradili, treba da odete nazad našu aplikaciju, idete na load file dugme, to što je me Šime pitao ranije, klikne se na njega, nađete vaš file, meni je honey.json i otvorite ga. I jesmo svi uspeli to da odradimo. Čime se tu radio? Idem polako, ne želim da žurim, želim da svi lepo ispratite. Ok. Ukoliko ste to sve odradili, ukoliko ste loadovali file, kliknite na Done Design i još ti vidite gotov čitav sajt. I još što je lepše, ako kliknete na Export, mislim, mene ovo prvenstveno oduševljava. Čitav taj sajt je ovdje stavljen u jedan file u Reactu. I to je sve iskucano, sve sređeno. Znači, wow. A ovo što sam pričao ranije, importovanje Material UI komponenti. Svako mora se importovati da bi se mogao koristiti. I sad, vi sad ovo pogledate, sve super deluje, ok. Ukoliko bi sad trebali da nešto izmenite u okviru ovog fajla, naprimjer, hoćete da ovo gazdinstvo Grbić menjate, kliknete na njega len klikom i sad ovdje piše naslov, vidite ovdje piše gazdinstvo Grbić. E sad, ja mislim da to treba da promenimo, kliknemo ovdje, otvorno zatvorno vitečasta zagrada, pa na ovaj, šta već, style, Enter. Zaboravite se kliknu na Enter, bravo. Znači, stavite da i sad ćemo da stavimo ovdje jedan pinki. Pošto volim pinki. Ono čudno, ono nebitno. Color i izmenili smo boju Grbića. Napomenu još jedna. Možda nemojte dragovati, dropovati stvari ovdje u okviru njega. Možda da ste se zagubi negdje. Tako da, izbjegavajte, a da vratite nazad, neće tako lako moći. Tako da, dobro, meni je slučajno s nešto. To bi samo morali da menjamo onaj, kako se zove, može, ali moramo da menjamo onaj mode, režim. Znači, moramo da menjamo sad režim iz
kako se zove, prebacivanje elemenata u element u mod promjenjanja redosleda. Neko, pošto se ubacio sa naknadno, da li treba tebi specijalno da objasnim kako funkcioniše menjanje režima? Kako vraćaš nazad? Kako menjaš raspored? Me to pitaš, Miko? Pomerio sam ga samo na dole. I onda sam ga vratio nazad na gore. Znači, drag dropovao sam. Bukvalno, samo nježno. Znači, uzmeš ovako, hop. Malo hoće, malo neće. Ja mislim da bi to moglo sad da sredim. Ajde, ček da probam. Da probam da promenim mod. Ako bi ja sad stisnuo na njega, pa stisnem shift, pa ga pomerim na gore. na neki način. Neće moći. Znaš kako, Meko? Objasnio sam njima, ajde. Pičite s pitanjima sad. Meko, ajde ovako sad, pošto nisam ispratio tu, oni su bili tu. Imaš dva režima u okviru aplikacije. Imaš opciju da ti ubacuješ, koji se ubacuješ jedan element u drugi element, i to je taj defaultni režim, i imaš menjanje rasporeda. Ukoliko si u režimu gde ubacuješ element u element, onda da bi promenio menjanje rasporeda, ideš, stisneš na element i držiš, i onda u suštini odeš, kako se zove, stisneš na element i držiš, pa stisneš shift i držiš i onda pomeraš. I onda u suštini ti kad to odradiš, ti promeniš režim, promeniš na menjanje rasporeda. A ako hoćeš da vratiš nazad u režim ubacivanja elemenata u element, stisneš shift, pa stisneš na element koji hoćeš da menjaš, pomeriš ga i onda se promeni režim nazad, u onaj koji je bio ubačen na početku. Da li si me razumeo? Ko što najbolje što mogu da objasnim. Zavisi, Meko, zavisi u određenim elementima, ako stisneš shift prvi, pa stisneš sam element, posle toga, hoće, neće radi. Ja sam bukvalno gnjavio sam. Ajde, pričat ćemo o tome još kasnije. Ajde, pričat ćemo o tome još kasnije, što ja bi sad ostavim ljude da pitaju pitanja, već sam pred kraja aplikacije, ja sam ispričao sam teo. Ne znam, to je to, što ja pokazao sam kako se ubacuje, kako se menja. Stvarno nemam, slobodno me pitate ako hoćete, ja bih vam to pa preporučio da koristite ovu aplikaciju, ajde, prekinut ćete, sharem screen. Aplikacija je super, ja sam oduševljen time što ti možeš da samo drag and dropaš određene elemente i da ti izbaci gotov React file. Toplo ga preporučujem, neko sređuj to do kraja da pobediš zlu Belinu, tako da